Koliko često vam se dogodilo da izađete iz prostorije i za sobom ostavite upaljeno svetlo iako u njoj ne boravi niko? Kupujete li klasične ili LED sijalice koje troše manje energije? Stari i Staropazovčani kažu da štede, a šta pokazuju njihovi računi za struju, vodu i gas? 22.000. To je mesečni iznos koji moj sin plaća. 18, 25. Mogu mi oko 20.000. S druge strane, učenici Staropazovačke osnovne škole Boško Palkoljević Pinki uče kako uštedeti energiju i koliko su obnovljivi izvori energije važni za poboljšanje energetske efikasnosti. Obnovljivi izvori energije su izvori energije koji će uvek postojati u prirodi. Sunčeva svetlost i toplota, snaga vode i snaga vetra. Po meni je reciklaža bitno da sačuvamo životnu okolinu. Kad bi bacili plastiku ili tako nešto u okolinu, mi bi je zagadili, ali eto, recikliramo pa je napravimo čistom. Skrećemo deci pažnju na njen značaj, a evo kažem i putem ove prezentacije i putem ove izložbe koju smo napravili, svi učenici će naše škole proći, videti šta su to njihovi drugari radili. U ovoj i još jednoj u Staroj, kao i u osnovnim školama u Novoj Pazovi, Vojki i Golubincima, tokom ove nedelje izvršeni su energetski pregledi. Nakon tog snimanja, tom kamerom će se krenuti u izradu energetskih pasoša, odnosno polazne osnove za projektovanje energetske sanacije svih tih objekata, kako bismo u narednom periodu trošili manje energije na njihovo zagrevanje. Projekat se sprovodi na teritoriji Srema zahvaljujući regionalnoj razvojnoj agenciji i vredan je 200.000 švajcarskih franaka koje je obezbedila Švajcarska kancelarija za razvoj i saradnju.